Ako kojim slučaju imaš Hashimoto ili anksioznost, ne ide dalje. Tu si na pravom mestu. Moći ćeš od mene da čuješ iz ličnog iskustva sve ono što jeste i nije Hashimoto i ono što jeste i nije anksioznost. Nekad se pitam da li je ovo od moje anksioznosti ili od mog Hashimota. Jer umor me prati, srce mi lupa, ni zbog čega, glava mi puca po šavovima, stomak se steže, ne mogu da se skoncentrišem, misli odoše negde, ne znam ni ja, pa se onda pitam, je li ovo telo koje paniči ili hormoni koji divljaju? Je li ova nesanica od brige ili od usporenog metabolizma? Je li ta tuga što me steže moj osjećaj ili moja štitna? I znaš šta sam shvatila? Nekad je jedno, nekad drugo. A najčešće oboje. Hashimoto i anksioznost vole da se igraju zajedno. I svaki dan mi traže da ih razumem umjesto da ih osuđujem. Zato i snimam ova videa. Da ti kažem, ako i ti imaš ovakve misli, nisi sama. Nisi teška i nisi razmažena. Samo si umorna od borbe koju niko ne vodi. I ja sam tu. I razumem te i piši mi da nam bude lakše obema.